Ćao svima dragi naši, nadam se da ste dobro. Danas smo kuhali slatki kupus na jedan način na koji ja volim jesti, zato sam ga i naručio. Nadam se da će se i vama svidjeti i do narednog recepta. Ćao, prijatno. Danas ćemo znači kuvati slatki kupus, zato smo onda isjekli kupus sitno ili krupnije kako god ko želi. Treba nam suva rebra, luk, šangarepa, jedan krompir sam sitno isjeckala i jedan krompir ovako u ove šnite da se vidi. Znači počet ćemo prvo sa lukom i sa šangarepom. Znači prvo eto dinstamo luk i šangarepu. Sad kad smo malo izdinstali luk sa šangarepom i luk postane skoro proziran, onda stavljamo rebra. Pa slatki kupus. Pa sipamo vode, tako da nam to sve u vodi pliva. Kad smo nasuli dovoljno vode, onda ćemo baciti ovaj krompir što smo sitno isjeckali. Isto odmah da se kuva, tako da bi se raspuo. To nam pravi onda malo i gustinu. I ovo se sad ovako kuva jedno 50-60 minuta. A na 15 minuta prije nek što treba biti gotovo ćemo staviti onda ovaj krompir sa ušnitama. Ovo još nam se kuva i krčka. Krompirće ove smo isto ubacili. Poslije ću još isjeckati malo paradajza u kockice i ubaciti. I sada probamo je li ovo dovoljno slano, zato što suva rebra su slana. Da vidimo. Treba još malo zasoliti. Ja ću zasoliti, a vi ako želite isto zasolite ili vagetu ili koji već začin vi izaberete i volite. Sad ćemo dodati malo paradajza. Ja sam 2 paradajzića isjekla u kockice. Ne volim ga baš ono krupnije, duguljasto zbog kore njegove, onda to smeta, a kad je ovako malo sitnije isječeno ne smeta, lijepo je za vid. Sad bi nam bio kupus gotov. Meso već odvaja se od kostiju i sad ko želi može brašno u vodu i što ja znam zamutiti i nasuti unutra i tako isto se to može ili napraviti zapršku. Ja ću sad skloniti šerpu i pravim zapršku. Sad pravimo zapršku, to vi 100% svi znate, ali eto ako bude koja mlađa da gleda, da još nema iskustva, da ne zna. Znači ulje i brašno pržimo, istopimo ga i da pustimo da to tako se malo prži dok, eto sad je tako boja svetlo brown, dok malo potamni, ne puno da bi zagorlo, a malo samo da ono počne da miriše i bude malo tamnije nek što je sad i onda je najbolja zaprška. I ja ću u zapršku sad dodati još bijelog luka, sitno isjeckanog. To će pogotovo tom svemu dati dobru aromu. I sad normalno ide paprika crvena, ko pravi zapršku tako, čim dobije brašno malo onu boju, da malo potamni, onda ide ona alena paprika. A mi je ne koristimo jer želudac nam to baš, mislim, stvara nam kiselinu i onda ne volimo. I umjesto toga ja ću staviti malo crvenog ovoga cayenne bibera. Inače ranije dok smo pravili zapršku isto i sa alenom paprikom,
Ja sam stavljala crni biber, a sad eto, što svakako biber volimo, upotrebljavam taj kajen, zato što malkoc daje boje, a eto, rađe i nek se ne crveni toliko kupus, čorba, ali nek je podnošljiva da je možemo puno jesti, jer pogotovo ja slatki kupus obožavam. Mogla bi ga jesti skoro svaki dan. Meni ne trebaju ta suva rebaca, ja samo slatki kupus i to bi mogla i bez hleba. Eto. Ja sad tako još, onda ima prave se zaprške sa lukom, pa kako volite, vi možete bijeli luk odmah isto i vama ubaciti da se kuva, ali ja sam primijetila da kad se u zaprški pravi onda je puno bolji ukus. Tako, to još malo i onda ćemo nasuti to sve na kupus i pomiješati. To već je počelo da pruža mirise i od brašna i od bijelog luka i sad je gotovo. Sad ćemo, evo vidite kad se to tako počne da fača. Sad ga treba odmah gasiti i nalijevamo preko kupusa. Sad smo zapršku evo posuli po kupusu i sad vratili ponovo šerpu ili lonac na vruće kolo. I sad tu mirše ljudi, ja sam gladna, jedva pričam. Promiješamo to i krčkamo još jednu 5 ili do 10 minuta i to vam je onda gotovo ko Bog. Samo još domaći hleb usto ili pogača. Superiška. Eto, na to malo promiješamo. I eto, kod zaprške morate isto, ko zna, zna, ako ne zna, eto, neka kažem da čuje. Morate paziti ako hoćete da vam je gušće, malo više brašna. Ako ređe čorbu volite, onda manje brašna. I sad u slučaju, i ako bi vi, evo jedna kosce, ako bi vi i previše imali, to nije problem, da doda se malo vode. Evo sad smo nasuli u tanjir, da malo vidite izbliza. Kažem, ko voli alenu papriku i koristi je, to je onda više se crveni, a ovako, kažem, nama je dovoljno i jako ukusno, vjerujte. Snijeg pade na behar voće, snijeg pade na behar voće, neka ljubi kod koga hoće, neka ljubi kod koga hoće. Ako neće, nek se ne nameće, ako